Novak Đoković osvojio je sve. Naš najbolji teniser je ušao u istoriju pošto je postao prvi koji je došao do trofeja na svim Masters turnirima. To je uspeo zahvaljujući trijumfom nad Rodgerom Federerom u finalu Cincinnatija sa 2:0 u setovima iliti 6:4, 6:4. Dugo je Novak čekao na ovaj trenutak, čini se i predugo, ali nikada nije odustajao od svog sna koji je bio jasan. Nole je oduvek želeo da uđe u istoriju i postane besmrtan, što je uspeo ove godine. 5 puta je igrao finale, u tim navratima je pokušavao da dođe do trofeja, ali uvek je nešto nedostajalo. Ovoga puta nije imalo šta da pođe po zlu. Jednostavno, naš as je bio gladan uspeha koji nije mogao da izostane. Taj isti Rodger Federer sa kojim se borio za trofej 2 puta ga je u Cincinnatiju pobedio u finalu i onemogućio da ranije njegovo ime uđe u istoriju tenisa. Ali ovoga puta nije imao nikakve šanse. Nole je od početka duela bio bolji protivnik. Videlo se da je rešen da dođe do trofeja i u tome je uspeo. Imao je u drugom setu break zaostatka, ali se ni tada nije predavao. Preokrenuo je i osvojio je prvi put trofej u Cincinnatiju. Redakcija kanala Info M čestita našem teniskom asu Novaku Đokoviću na postignutom uspehu.